Infrastruktura Železnice Srbije uspešno je danas 11. maja nastavila društveno odgovornu kampanju pod nazivom Pravilno je bezbedno u osnovnim školama u Sremskoj Mitrovici i Laćarku. Namenjen učenicima mlađih razreda osnovnih škola sa ciljem povećanja bezbednosti na putnim prelazima i u blizini pruge. Edukativni tim Infrastrukture Železnice Srbije održao je predavanja u dve osnovne škole. Multimedijalnu prezentaciju o pravilnom i bezbednom ponašanju na železnici održao je tim edukatora Infrastrukture Železnice Srbije u osnovnim školama Triva Vitasović-Lebarnik u Laćarku i Sveti Sava u Sremskoj Mitrovici. U osnovnoj školi Triva Vitasović-Lebarnik u Laćarku edukativnim predavanjima prisustovalo je 180 učenika od 1. do 4. razreda koji su zainteresovano pratili i aktivno učestvovali u prezentaciji. Ovde znate kako izgleda jedan fudbalski teren? Da! Da li znate koliko je potrebno vozu ukupno fudbalskih terena da pređe da bi se zaustavio da ne bi nekoga zgazio na pruzi? Znate? Pet. Ne, 20 fudbalskih terena. U drugoj osnovnoj školi Sveti Sava u Sremskoj Mitrovici prezentacije je prisustovalo oko 250 učenika mlađih razreda koji su pažljivo pratili prezentaciju o bezbednosti na putnim prelazima, postavljajući stručnom timu železnice veliki broj zanimljivih pitanja o železnici i vozovima. Šta radi ovaj dečak ovde? Vozi skateboard. Vozi skateboard. Vidim ova dva dečaka koje se guraju. Da li misliš, Lazare, da ovo smemo da radimo i da li je ovo opasno po naš život? Opasno je, ne smemo to da radimo. Ne smemo to da radimo, šta smo rekli, gde smo bezbedni i gde smemo da se igramo? U parkovima, igronicama, livadama, dvorištima, terenima. Tako je, Lazare, veliki aplauz za vas. Kroz ove multimedijalne prezentacije deca su se putem interaktivne komunikacije i aktivnog učestvovanja upoznavala sa osnovnim pravilima bezbednog ponašanja na putnim prelazima i u blizini pruge. Vidimo kola hitne pomoći, vidimo železničara, mašinovođu koji je izašao ovde. Pogledajte i šta se ovom dečaku desilo, da znate da je u ovoj situaciji dečak mogao da pogine. I uglavnom se, nažalost, u ovakvim situacijama dešava da deca izgube život. Zašto? Koliko je vozu potrebno da pređe fudbalskih terena da bi se zaustavio, da ne bi zgazio dečaka na fudbalu? 20 fudbalskih terena. Upravo zbog toga se dešavaju železničke nesreće. Naša škola ima dosta predavanja u vezi saobraćaja. Sad smo uključeni u projekat sa Ministarstvom prosvete i MUP Srbije. Imali smo bezbednosti i jedna tema je bezbednosti u saobraćaju, ali sve dodatno, sve nam je dobro da imamo u školi sva druga predavanja i učestvujemo u svim akcijama, u svim projektima, prosto da zaštitimo našu decu i da budu bezbedni kako u školi, tako i na putu od kuće do škole. Mi ovde imamo pružne prelaze i bitno je ovo predavanje da osvežimo i da oni i njihovi roditelji kad odu kući da malo porazgovaraju o tome i da vode računa kad dolaze u školu. Upravo zbog njihove, prvenstveno zbog njihove bezbednosti, da budu srećni, a tako i mi ovde u školi. Ja moram da priznam da je ova akcija koja je pokrenuta odlična za edukaciju učenika nižih razreda, znači učenika od 1. do 4. razreda, naročito zbog toga što naša škola se nalazi u sredini blizu pružnih prelaza i sama edukacija učenika je jako bitna, jer nekad učenici dolaze bez pratnje roditelja, dolaze sami, organizovani, znači u grupi sa drugarima iz kraja. A kažem, upravo naša škola se nalazi u blizini pružnih prelaza i veoma je bitno da znaju kakve sve, znači, nesreće, ne daj Bože, mogu da se dese ukoliko ne poštuju, znači, pravila prilikom prelaska preko pruge.
Akciju Pravilno je bezbedno infrastruktura Železnice Srbije organizuje u okviru Međunarodne železničke organizacije ILCAD pod pokroviteljstvom Međunarodne železničke unije. Do sada je akciju Pravilno je bezbedno koju organizuje infrastruktura Železnice Srbije propratilo oko 7000 učenika.